kako je sad već poznato, uskoro bi trebalo biti podignuta optužnica protiv dvojice osumnjičenih Dejana Dragijevića i Srđana Jankovića. Inspektor Žarko Popović kratko je odgovorio o tome šta misli o podizanju optužnice protiv dvojice radnika vodovoda i rekao da će to biti jedna od retkih optužnica bez dokaza. Međutim, dodaje da iščekuje da će se nešto promeniti u vezi istrage i da se nada da će policija ponovo saslušati majku Danki Ilić pod novim okolnostima jer dokaza o Danki i dalje nema. Veruje se da bi optužnica uskoro trebalo da bude podignuta, a samim tim i činjenica da se istraga o Danki mora što pre razjasniti. Žarko Popović tvrdi da osim što je istraga od samog starta išla traljavo, sada se pokušava isto tako uraditi i podignuti optužnicu, ali dodaje da ima još vremena i da još uvek nije kraj. Postoje šanse da se sve promeni u jednom danu. Podsjetimo se, za nestanak Danke privedena su dvojica radnika koji su najpre priznali, a potom negirali zločin. Ispitano je više od 5 svedoka i analizirano je na više od 500 dokaznih materijala koji su pokazali da nema tragova Danke Ilić. Također je majka Danke Ilić odbila na samom početku da ide na poligraf i da nema nikakve veze sa nestankom Danke, iako je bila sa njom tog dana. Ostaje nam da sačekamo nadležne organe sa novim informacijama o ovom slučaju. A šta vi mislite ko je krivac? Ostavite komentar i prijavite se na kanal.